لوتش الثماني دوفار بطيء يعني. با سامي سلكوا Pa mislim na jaja, brate, znaš šta su jaja? Hoćeš makarončić? Molim? Hoćeš makarončić? Šta je bro, bre, da nas... Može tvoja devojka dođe da mi farba jaja? Sad za Vaskrs. Ne, nego ku ja jaja. Gle ga, ku ja jaja, brate. Pa ku ja jaja se koriste za Vaskrs, brate. I deset sabijači moji, šta se radi i kako ste? Dobrodošli u još jedan novi videoklip na mom kanalu. Dakle, u ovom klipu sam radio prank na Omegleu, zato što mi to najviše tražite da snimam na kanalu. Počet ću sada aktivno snimanje Omegle klipova, tako da sabijači moji, ako vam se svidio ovaj klip, lajkujte ga, šerujte i subscribeujte se na kanal i obavezno pišite do nešto u komentarima, da uđem u recommended ovo ono, znači lajkujte, šerujte i subscribeujte se na kanal ako želite još prankova. Idem po ulicama i da, ne znam, ispitujem devojke da li žele da mi farbaju jaja ili tome slično, pošto je sada Vaskrs. Želim svima da čestitam Vaskrs, da provedete u zdravlju i veselju. Inače, sada sledi klip Omegle sprdnja, koju najviše tražite na mom kanalu. Inače, ovo je bio prank, znači pričao sam devojkama da mi da dođu da mi farbaju jaja, tako da uživajte u klipu, a mi se vidimo u sledećem klipu. Pozdrav. Hoćeš makarončić? Molim? Hoćeš makarončić? Šta je bro, bre, da nas... Šta je bro? Šta makaroni. Je bre? Makaroni se jedu. Ti postiš, bre? Alo, bre? Kakav ti mi postiš, bre? Turkmenistancu? Turkmenistancu? Jel postiš, bre? Ne. Ne? Ubijem šamar jedan sad, te raspalim. Mora se posti, bre. Jasno. Teokratija se obnavlja, Miroljub Petrović. Lol, brate, sad svi hejte. Ćao, čao. Bok. Zdrav, brate. Ćao. Bok. Lol. Šta radite? Lol. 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 Kakav lol, brate. Gle, kako ti je kosa. Brate, Miroljub. Jel ti to devojka? Jeste. Devojka? Jeste. Ozbiljno? Ozbiljno buraz. Au, jel može tvoja devojka dođe da mi farba ja sad za Vaskrs? Ćao. Ćao. To žensko ili muško? O, ne vidite se lepo. A ženska? A vidim odmah. A vidim odmah. Šta da ti kažem. A što ja vas ne vidim lepo? Upali malo... Zato što... Ma svetlo upali, osvetljeno sam. Vidi kako lepo ova desna. Pa koja desna? Pa ti levo. Sprdam se. Ona. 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 Taman za mene. Taman. Jel može? A kako? A? Pa zauzeta sam. Zauzeta? Da. Ozbiljno, imaš dečka. Imam bre, imam sto njih. Koja? Pa devojka tvoja, nije moja. Nije još. Ne, nego koja jaja. Gle ga, koja jaja, brate. Pa koja jaja se koriste za Vaskrs, brate. Pa ne znam je na što ti misliš. Šta sam ja domaćica samo, a? U kuhinju da me strpaš. Pa sve zavisi gde ću da te strpam, mislim, da ovo kuhinju. Auuu. Nego ćeš da dođeš da mi ofarbaš jaja, nema ko da mi ofarba, brate. Ili nećeš, hoćeš ili nećeš, daj ili ne. Pa, brate, mi smo u paketu, ili ćemo zajedno ili ništa. I onda mi farba jaja. Pa, svi da farbamo jaja, brate. Lele, lele, to sam ima da pljušti, brate. To. A odakle si ti, brate? Najlakše da nasloniš. Čekaj, ne mogu kučila se, brate. Iz Vranja. Si iz Vranja? Iz Paraćina smo. Ne seri, brate. Ja sam iz Jagodine. Majke ti. Majke ti. Majke mi, brate. Ja vidim neki... Ja vidim neki naglasak, razumeš ono. Jel hoćete meni dofarbati jaja? Pa... Sami se neko ja mislim. Pa mislim na jaja, brate. Znaš šta su jaja? Jaje ko jaje, brate. Pa jaje, pa mi... Pa ne, ozbiljno pitam, brate, jel hoćete da mi ufarbate jaja ili neće? Za prvi, za ja prvi maj, what the fuck, za Vaskrs, brate. Pa zavisi, ko je? Pa bre, jaja, znaš šta je jaje, jebem, znaš šta se farba za Vaskrs? Jaja obično od kokoške, brate.
Znači to ja, evo onda može. Može, znači i ova i ona. Ne. A ne, mislio sam i od Noja i od kokoške, brate. Sad se radi. Ne, mislio sam i ta i ova. Stvarno sam na to mislio. Bez jebanca. Ko ona dole i ona... Sve na violinu, brate. Ko ja dole. Pa sve dole izlazi, brate. Na kokošku sve dole izlazi i na Noja isto i na... Ne znam da li paun ima jaja, brate. Jeli, a gde ćemo da ih lupamo? Pa ne znam gde voliš da ih lupaš. Pa od tebe. Smud, možem. Sprdam se, nećemo od tebe. Pa nego gdje ćemo? Pa od tebe. Sad će punoletstvo, Sad će punoletstvo, maloletni brat i oni sami u krevet. Pa gde ova vlast, brat, pa gde ova vlast? Nema ništa, brat. I, ali dobra ti kosa, pošteno. Tebi. Si ti žensko muško? Kome? Ti, bre, si žensko muško? Ja! Dobro. Ja ne vidim, brat. Muško, bre. Muško jebote. Valjda čuš po glasu. Ma kakvi glas, bre, ja gledam ovako lig, brat. Kad bi te vidio na ulicu, ja bi ti prišao, odme ti kažem. Ja mislim da... Ja rek... Majke mi, brate, ja mislim to žensko, bre. Gdje što si strkao? Alu. Nele. Inače ovo krv, brate, pogledaj ovo. Šta si radio, jebo mate? A, umočio u neku. Aha, i gle, brate. A ja, pa valjda paziš koji su dani u pitanju. A, jebi ga, brate. To nisi ti pazila, ja sam pazio, ali ti nisi. Ti hoćeš? Dogovoreno, pa ta, tu si mi blizu. Ja zbog toga tebe hoću do... Evo, dolaziš nekada parećin? Dolazim, bre. Evo, večeras idem. Da te pokupim, da dođeš do farbaš jaja. Večeras. Neozmjeno si i... Jok, ću da kažem večeras. Večeras, Boraz. A večeras, lol, ne znam mi da kaže. Ali dolaziš neozmjeno, ako dođeš, javi se. Da se javim? Evo, pola mi stolicu. Mogu ja da se javim? Ali ako mi je farbaš jaja. Ali tad se ne farbaju jaja. Tad samo možda farbaš neka druga. Sad možeš da i da se izvučeš. Ne, ozbiljno ti kažem, bez jebanci. E, me se ti samom kačiš. Da se kačim? Da. Kako misliš da se kači? Pa ne kači se sam. Kaže, nemoj samom da se kačiš. A šta će ti pet? Pa čekaj, ako hoćeš da dođeš da mi farbaš jaje, ja ću ti dam Instagram. E, da me manjaš ti s farbanje, ja te tražim Instagram. A ne, stvarno. A šta ti teško da me farbaš jaja, nema ko da mi ofarba. Majka, baba, ja nemam to. Razumeš? Nemam ni majku, ni babu. A ne ide muško da farba. Imam ćaleta samo. I ne ide, razumeš? Ne ide da imam farba jaja. Treba mi žensko. Šta ti sad napravi nam učenika koji nema roditelje? Nije, ozbiljno ti kažem. E, ne možeš ti zabavaš sa mnom. Ima da zabavati ako ti gledam sa se ložiš. Ja ti lepo kažem, brat. Upali to svetlo, ne vidim te da vidim kakva si, da li si lepa u ono. Jel može? I samo ja imam. Pa samo ja imam, pa šta ono unutra? Šta? Tamo cepa, tamo erupcija se pravi unutra. Jo, brate, kakve ste face. Super ste. Kao super, a treba da raskinete zbog mene. Nećemo. Nećete? Pa? Ja, kako rekao, nećemo. Pa dobro, brate. Nećemo. Umesto kažeš, bre, nećemo, bre, pederu, jedan, bre. Razumeš? Tako mi kaži slobodno, brate. Uspala si. Au, brat. Je li ima nekada farba jaja kod tebe? Brate, nema, bre. Nema? Gde ja zbario do sad 20 pičke, ima da dođe ovdje da napravim sajmište. Ima da prodajem jajca sam da puca. Ođu ti kažem, bre. Šta radiš? Spavam. Spavaš? Pa što šepućiš? Pa sad ćeš da mi se spavaju. A tu ti dečko pored tebe? Da. A znam, pa ja sam tu. Sprdam se. Jel imaš dečka? Nemam. Nemaš? Pa dobro, taman još bolje.
Jel ćeš da dođeš kod mene da mi ofarbaš jaja? Za Vaskrs. A? Može. Može? Ozbiljno? Ja srećan, bret. Za Vaskrs sad da mi ofarbaš jaja. E, imam samo dva. Pa šta će ti više? Jedno crveno, jedno, na primjer, plavo. Jel može? I onako lepo, onako, da zvecka i to. Tresu se jajca. Ma da, bre, levo mudo mi se tresao tebe, majke. Levo? Pa ti nemoj levo. Desno. Pa imam i desno, ali levo se nešto posebno. Nemoj da proveravam sad. Aaa, ti da proveravaš? Pa. Pa si proveravala? Pa jesam, brate, ali da vidim da se nešto nije promenilo. Pa, jedino da ga ujela nekada otkinula to jajce. A pošteno. A baš ide Vaskrs, tako da ono. Jeste, ide, ali sad je. Ovo, ređe. Sad ide, da, pravo si. A ne, stvarno, nema ko da mi ofarba jaja. Danas nisam stigao, moraš sada dođeš baš to da bude na veče. Jer kad se svane, razumeš, nije to. Pa, slažem se. Sad na veče bi bilo najbolje. Dođeš, ofarbaš ti meni jaja. Tvoje dečko neće ništa. A gdje si? A? Gdje si? U Crnu Goru. Treba dođe. Što? U Podgori? Iz Beograda da putujem u Crnu Goru, a? Pa odakle si ti? Pa Beograd, brat moj. Lol, brat, pa ja sam u Crnu Goru. Lol, brat, jebi ga. Jebi ga. A vidiš? Blago tebi. Kje? Mislim, ne vidim, hvala Bogu, nisi jedan od tih, pa da vidim, ali dobro. Klikaj, kje? Tu što neće poleti, brate, gle. Ju, brate. Nije, dobar je. Pis! Pis! Halo! Halo! On ne čuje. Šta radiš? Puši cigaru. What the fuck? Jel možemo da pričamo? Ili ne? Šta ovako, šta? A lol, muško. 100%. Muško 100%. Fake. Češ da dođeš da mi farbaš jaja sad za Vaskrs? Jel može? Lol, brate, muško ga. Koji fake? A? Kaži slobodno, brate. Da vidim samo ruke. Ha, muško. 100% muško. Svi hejtuju da muško. 100%. Molim? Lele, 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 kakav to glas, brad. Ko da iz bure izašlo, brad. A ne, ozbiljno ti kažem. Ćeš da dođe? Samo malo, što si rekao zadnja? Šta je ovo, bre? Pitam te što si rekao zadnja. Nemo da me jebe nešeš, bre, idi tamo, bre, obuči se, ko normalan čovjek. Šta si obuko, bre, tu, bre, si lud? Ništa, zabijači, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio ovaj klip, lajkujte ga, šerujte, subscribeujte se na kanal. Pišite u komentarima kako vam se svidio ovaj klip. Tako da, mi se vidimo u sljedećem klipu. Inače, zapratite me na Instagramu, Ćira_YT. Pozdrav.